Dobroveče, Ćirilica. Milorad Vučević je nekad bio opozicioni novinar. I sad je opet isto to, opozicioni novinar. Šta se desilo umeđu vremenu? A mnogo što što. Ali to što se desilo, desilo se. Manje i više ljudima je pređen luk od novinara, pa preko političara u tri skupštinska mandata, preko direktora televizije, potpredsednika Miloševićevog i tako dalje. Međutim, moram da kažem da je nekada vreme bilo, režimi su bili mnogo izazovniji za kritiku nego što je ovaj. Čekaj, ti si sad poslednji opozicioni novinar u Srbiji, ranije ih je bilo mnogo više. Jeste, ranije je bilo mnogo više. Vidim, to je sada sve u ovom vremenu, što bi se reklo, potonulo i leglo na rudu, kako bi rekao jedan moj poznanik. I sada to, a sam režim pokazuje znake, on nije izazovan za kritiku zbog toga što nam ne pruža prave prilike. On je toliko urušen unutar sebe, toliko je destruktivan da vi tu nemate neku posebnu inspiraciju ni dahnuti. Jednostavno, režim se ponaša kao stvar ispod nivoa kritike, što je nekad govorio Marx, da, eto, da nam odmah upotrebim ovaj tog mislioca. I onda moraš da ih izdigneš na nivo kritike, moraš da učitaš u njih neki smisao da bi uopšte mogo to kritikati. Nijedan neprijatelj ne može da učini toliko zla Srbiji kao oni koji treba da je vode i da je čuvaju. To je tačno, potpuno tačno. Jer mislim, mi se možemo ljutiti na ovoga i na onoga. Na. Pogledajte Srbiju samo sad u ovih par dana. To je postala prava kovačnica nevinosti, najveći izlikovac proti Srba. Mi smo svi zaboravili šta se dogodilo recimo u Dobrovoljačkoj. To su tamo ubijeni vojnici. I mi pominjamo sad abstraktno, ne znam, Divjaka ili Ajupa Ganića ili tako dalje i vidite da nemamo nijednog mogućeg dokaza. Dalje, u Crnoj Gori strategija Srbije, koja je ona iznala da su Srbi u Crnoj Gori narod, ovi su uputili demarš, ovi srpske vlade kažu, mi smo to već promenili. Kao isto i rezoluciju jedinim nacijama. Podneli smo jednu u ponedeljak, drugu u sredu, diametralno suprotne. Znači, jedno postalo nedostojna kritike. Nikada u javnom životu toliko taloga nije bilo. I nikad se ljudi nisu tako u tom talogu baškarili. Ja neću to kažem, naravno da su to herojska vremena pre toga. Ali bilo je, bar herojsko vremena ti je bilo izazov da kritikuješ Tita, recimo. Pa čekaj, ti osmali... prvi put kad si postao glavni urednik studenta, taj prvi broj je zabranjen jer si odmah krenuo na koga nego na Tita. Tadašnji glavni urednik to nije teo potpiše, ja sam bio zamenik glavnog urednika i potpisao sam taj broj kao glavni urednik. I to je nekoliko, bio je taj broj amandmanima. Čekaj, zašto, šta si kritikovao Tita? Pa u tom broju rečeno da je Tito srž državne birokratije napisano, što je bilo nezamislivo, što je inače ovako egzaktno tačno u nekih holanđanima, ali ono što je bilo je spornije, tu se radilo o ubistvu jednog bečkog komuniste Rajsa u likvidaciji. To tebi kao poznavovac u tih prilika. I onda je Broz bio posredno u tu stvar umešan. I mi smo objavili... Inex Rajs. Taj blok jeste. Evo, taj blok je bio u undergroundnom broju i to je njega. I onda još jedan udar je bio na Broza zbog njegove posete perskom šahu. Tada je Tribuna Slovenačka donela jedan tekst žestok i mi smo taj tekst preneli. Onda je bilo još takvih nekih tekstova, moji, ni mrtvi nećete biti pošteđeni zbog toga što uništavate zemlju i tako da je to bilo neko zabrano i nas to skupilo i onda su nas na kraju taj su underground broj povukli iz prodaje, mada je on bio, kako reći, prodat već i naravno otvorili istragu i sudili nas tada mene, Petra Bodanovića, Cije i Jovicu Aćina osudili na pogodinu dana zatvora, na dve godine u slobodi. Tvoj list pečat je sada gotovo jedini opozicioni list u Srbiji. I glavna parola lista je da Evropa ima alternativu. Srbija je uvijek imala alternativu kad je u vremenima koja su bila teža, pa su imali alternativu. Znate, jedna je stvar kad idete svojim putem. Mi smo recimo, dok je 90. godina, Srbija je išla jednim uskim putem, zato što je imperija bila potpuno jaka, svet je bio unipolaran, taj put je imao svakih par metara raskrsnicu neku na kojoj se ide moralo skrenuti. I sad nije problem. Mi jesmo pogrešno skretali negde, sigurno. I levo i desno.
Ali, to je vaš izbor. Sad pogledajte ovu vlast. Desilo se u svetu to što se desilo. Sve. Sve znamo. I Rusija, i Kina, i sada ovo što dešava aktuelno u nas Severu Afrike, zemlje Brika stvorene, Latinska Amerika se otela. Znači, imperija je više na izdisaju. Naravno, imperija je uvek opasna. I naravno, to kad izdiše, onda postaje agresivna, onda postaje brutalna. Vidite, mnogo je veći prostor sada za razna rešenja. Vi imate ovaj ugovor o bezbednosti koje nudi Rusija i koje nude neke od zemalja koje su bivšeg Sovjetskog saveza. Imate zemlje Brika. Imate u Savetu bezbednosti dva sigurna veta, jeli, kod kineskog i ruskog. Znači, imate Evropu koja je umorna od primanja, koju negdje primi, imate njene probleme s Turskom. Znači, u svakom slučaju, prostor za manevrisanje, prostor za kretanje jedne zemlje koja zna šta hoće i vlasti koja zna šta hoće, je mnogo veći nego što je ranije bio. I mnogo veća mogućnost izbora. Nama bi možda neko i pomogao kad bi znao šta mi to hoćemo. Ali mi jednostavno kao da nećemo ništa. Mi hoćemo držimo se EU bez alternative, ma šta to značilo? To u ovom trenutku ne znači ništa. I onda kažemo, zbog toga što je EU bez alternative, mi nećemo ni demonstrirati. A Hrvati, kao što vidite, a zaista mi je teško i naporno da upoređujem ta dva naroda na štetu mog naroda, srpskog naroda, znajući sve ono što znamo njima, oni da ih za jedan dan demonstriraju. Imaju juče dogovor kod predsjednika Republike, da li prvo referendum o EU, pa onda izbori ili obratno. Dakle, oni ulaze u Evropu i to je sigurno, da li ove godine, da sljedeće godine, oni su sigurno imaju. I mi se čudimo kako to u Hrvatskoj gladni demonstriraju. To je skandalo. A mi opozicija ovde kaže, mi ćemo da odustanemo od naših zakazanih demonstracija, ako vi nama kažete da će izbori biti u decembru, vanredni, a sve zato da dobijemo kandidaturu u Evropu. Pa šta smeta Hrvatima sve ove demonstracije i rušenje vlasti, šta im to smeta da uđu u Evropu? Tako da je jedan opšti metež koji služi kao alibi za istu politiku. Mi sad imamo na političkoj sceni da se najkrupnije političke snage svađaju oko istoga. Znači, ko je ko isti, Evropa, da, ko je isti, ko je, i od toga je taj pokušaj da se Srbiji nametne taj dvopartizam. Nešto što je njoj neprirodno. Da se veže neka ludačka košulja. Srbija je jedan jednostavno tumara. Tumara? Ko tumara? Tumara nigde. Pošto ona neće ništa. Znate, kad negde čovjek se kreće, a ne znate gde se kreće. Ni on. Na druga stvar, kad vi iz kafane izlazite mrtvi pijani, vi ipak idete kući. Nameravate idete kući. Pa vas ili donesu kući ili odnesu kući. Ovi prvo doživljavaju Srbiju kao svoju kuću. Oni su u tuđoj kući. Oni se ponašaju kao prema tuđoj. Jer oni sve dok Srbija ne bude, NATO Srbija, i EU Srbija, njima je tuđa kuća. Niko se ne uzbuđuje što nas Evropa neće. Nigde iz Evrope nismo čuli da oni zapravo hoće Srbiju. Više se čujemo evroskeptike koji govore da Evropi je dosta proširenja, da i taj koncept Evrope, ko zna kako će se završiti. Evropa je, oni kažu, umorna od novih prijema, ona ima problema u svojoj eurozoni, potis problemi manje više poznati i oni se samo gomilaju. Oni odlažu situaciju suočenja sa Španijom, s Portugalom na način koji odlažu. Znači, oni imaju jednostavno ogromne probleme sami u sebi. I čujemo jasne glasove. Mislim, Angela Merkel i njena stranka na njenoj izbornoj konvenciji prošle godine, jeli u proleće, javno saopštila da od toga prijema nema ništa. I mi vidimo da se ta politika demonstrira nakon toga da je ta... Mi mislimo da su njihovi iskazi koje oni daju na svojim stranačkim konvencijama i organima stranke, mi mislimo da su oni isto kao naši ovi za ovu priručnu upotrebu. Dakle, strateški, Evropa neće, a pogotovo šta će Evropi ovako je Srbija kao prvo. Zašto prvo, ovi koji su za Evropu za alternative, oni imaju jednu podlu nameru negde. Do ovih ruševine koje oni prave. Oni ostalo pljačkaju to što je ostalo i uništavaju to što je ostalo. Da onda te ruševine upakuju, te ruševine ne moraju biti samo ekonomske, nego su one institucionalne, kao u sudstvu, recimo, i tako. I da onda te ruševine uvale Evropi, da ona to reši. Naravno, to njima ne pada na pamet. Evropa neće čak ni da nas okupira. Pa ne, pa zašto? Zašto kad smo mi samo okupirani? Zašto i mi, kad smo mi sami sebi lišili svojih prerogativa i elemenata suverenosti? Jer ne vrediš sve što govoriš ti, to sve pada u jednu kloaku, jednu kaljugu koju oni stvaraju non stop, gde su glavne teme, ne znam,
ko je s kim bio, uoče policija slikala nekoga. Imate jednu javnost koja je zasuta i u kojoj vas teraju da vi iz dana u dan suočate s novim senzacijama nekim, tako da vi ne znate šta je juče bilo i pamćenje vam isto postaje ko pamćenje kokoške. Sreća tvoja što takva žuta štampa nije postajala dok si ti bio mlađi. Ja ne znam da li bi neko izlazio na naslovnim stranama osim tebe i tvojih avantura. Pa hvala ti, to je lepo, mašo. To bi trebao da bude kompliment, znaš. Ali nije to toliko. Drugo vreme bilo i nije bilo takvih. Tad, pošto nije postajala žuta štampa, morali su da te prozivaju zbog različitih pevačica, čak u parlamentu i u direktnim televizijskim prenosima, umjesto da te stave na naslovnu stranu. Da. Evo vidiš šta, morala je da ta je politika poslužila kao, to je tako je počelo tabloidiranje, tabloidiranje Srbije, je iz parlamenta. A napadao te čovjek koji sad nudi Srbiju da uvede u Evropu. Eto pa, ko što je bio... On je tad bio radikal. I četnički vojvoda. Romanijski. Pa dobro, četnici su Evropska Srbija, zašto ne? Ja kažem, on je četnički vojvoda. Pored svega toga, ne bi teo da neku stvar mu ispustim to mi, nego svaku titulu mora čovjek donosi. Mi smo svi za Evropu, evo ja nisam. Pa čekaj, ti evo ja nisam. Pa čekaj, ali tebe uopšte ja ne razumem. Naprimjer, tebe sad proglašavaju za nekog nacionalistu. A kosmopoliti, ljudi iz regiona, znači više nema Srba, Hrvata, nego mi smo ljudi iz regiona. Da. Ali, a ti da si odustao od toga, oni nikad, njih nikad nijedna Hrvatica, Slovenka nije voljela u životu, a tebe su voljele sve Hrvatice, Slovenke, jurile su tebi u zagrlje, a ti si postao srpski nacionalista. O čemu se tu radi? Zašto si izdao tolike ljubavi i svoje mladosti? Pa, ne postaje se ni Srbin, ni nešto drugo zbog ljubavi nekih žena. Ili to je samo danas postalo... Danas, inače, i muškarci i žene, sad, pošto ja moram čovjek biti oprezan kod tih odgovora zbog ove rodne ravnopravnosti, da ne bude u pitanju, to su bile lepe ljubavi, lepe veze, ali nisu mogle, i ja ih danas rado se sećam toga i tog obožavanja, i međusobnog, naravno, ali bolje možda da kažem sljedeće. Često slušam, uđem u neki kafić ili te se nađem i onda slušam te hrvatske pesme, ove pop muziku njihovu. I već to mi neko tu namesti se ko mi kaže, čuješ kako sjajna muzika i tako da. To kažem, u redu, ajde. Ja bi trebao da tu muziku, pošto u svaku tu pesmu dešavalo mi se nešto lepo ili uzbudljivo ili zanimljivo. Što se ti toliko pališ na tu pesmu? Nisi ni video More, ni Dubrovnik. I sad su oni postali jugonostalgični. Ne veže ih nijedna uspomena za to. Ne veže ih ni jedna ljubav, ne veže ih ni jedna drama, ni jedan raskid. Ništa. Ranije se znalo kad su otvaranje Dubrovačkih letnjih igara, tu se pojavljao Vučelić u pratnji najlepše Hrvatice, cela Hrvatska je na kolenima. Sad to tog vremena više nema. Oni njih u Dubrovniku niko ne primećuje. Pa naravno, pa, ali to nije samo razlog što sam ja ostario, nego što oni nisu dostojni takve stvari. Znaš, rijetko koja Srpkinja je mogla da stigne do tebe kad si bio na vrhuncu zavodničkih mora. Amarić, već sad stvarno, ajmo da... Znaš, jedan moj prvi razgovor s Kočom Popovićem u životu, kad sam došao kod njega na taj štos, apropo, pošto on cenio moje tekstove i govorio Gojku Tešiću kako bi volao mene da upozna to jedno čita i tako dalje, i ja naravno počastvovan tim odne kod njega. I on, kao stari razbojnik i polemičar, naravno je onako drčan, ti ga znaš, ostalo, ja ulazim na vrata, a on odmah kada vrata ide pravo na svoju neku fotelju, sede na fotelju, navlači neko čebence na sebe, kako znao, i kaže, zvao sam vam samo to, a ja još ulazim, ja znači da sednem. A on, naravno, pošto znam, tu čovjek najranjiviji, znaš, kad se kaže meni, zvao sam vas, kaže, samo da vidim da ste toliko lepi ko ste pametni. I onda ja ne znam ni šta ću. I onda on mene u tom knockdownu, znaš, kad ti neko tako neko saopšti, on namerno upotrebi taj štos, i onda me dekoncentriše, i onda sam ja posle video da sam u prvom sastanku, ja od tih naših sat vremena, ja pričao 45 minuta, nešto, a on 15. Jeste bio najbolji srpski ambasador u tim neprijateljskim republikama? Pa ja sam više bio zavojevač, ne ambasador.
nisam koristio diplomatska sredstva. Nisi nikako ja diplomat? Ja sam se ponašao tu već, kad se ponašao, ponašao se kao... Kolkupator praktično. Kao sve je tvoje praktično. Naravno, ja. To I u Zagrebu, samo, u Ljubljani. Samo što nisu teroričke potrebne oružana sredstva, nego čist srpski šarm. A čekaj, šta misliš, kakve si ostavio tragove u Ljubljani, Zagrebu i ostalim republikama? Ne znam. Pa nekad, kad se sad setim, kad se setim nekad, mislim prijatno. I meni je bilo prijatno, i njima je bilo prijatno, i mojim prijateljima je bilo prijatno. Drugo vreme je bilo. Bitke su, znaš, kako, bitke su uvijek vođene u Beogradu, ove o kojima smo počeli da razgovaramo, ove druge su bile više lirske ekskurzije i digresije nego što su bile bitke. Kad je najviše Milošević impresionirao? On je stidljiv čovjek, bio strašno. I onda, pošto to vreme je bilo intrigarenja, ogovaranja i svega ostaloga, onda on tako ponekad umao u nekim našim tim, a mi smo i putovali zajedno često, pot ja sam išao s njim bar desetak puta u Brisbane, išao sam s njim u Pariz, na odnosu konferenciju, išao sam u Atinu, na Pale, u Kosovo, u 2-3 navrata, tako smo mi putovali zajedno. I onda tako nekad imao ono da pita, ne, pita kao ovo bezmo dečak, momka, znaš, tako nešto tačno, nije tačno. Dobro, ovo, pošto ova emisija Trenutak istine, reci šta te pitao i šta si odgovorio. Kaže ovako, to bi da deli, tačno kaže, ali to već mi pijemo neko piće, ali tačno si ti s nekom, ne znam, pominja neko. Ja kažem, prvo, kako da vam kažem, to je, ali to tačno, nije tačno, mislim, to nije džentlmenski. Kaže, ja te pitam. Pa ja kažem, znam predsjednik da Srbije, ja, srpski da vođa. Pa ti kažeš, znaš, da ja to neću zlupotrebiti. Ne, ali to su retki trenuci bili tako nekog našeg opuštanja. Čekaj, jesi morao da mu priznaš uvek? Ma ja kažem mi kad to nije tačno. Kad nije tačno, nije tačno. Ja ili kažem, nažalost nije tačno. On kaže, Milorad. Pa eto, tu ti je problem. Što kažeš, nažalost? Mora da se inatiš uvek. A buš, ja kažem, nije tačno, to čisto laž. Dobro. Evo, i tako. Obično su bile laži. Da se vratimo na politiku. Pošto si ceo život ili si pisao o politici ili se bavio politikom. Da li su Srbi tokom poslednje dve decenije protraćili dva veka moderne srpske istorije? Jer nisu znali ni šta hoće i da su se drugi narodi mnogo bolje snašli od nas. Pa jeste, to je upotrebi Josip Brodski jednu lepu rečenicu da istorija često ili gotovo uvek zatekne sroza na oprezu. Srbi su imali jedan fazu jugoslovensku, jednu fazu svoju, kao što znaš. I moram da kažem, imaju Srbi neku dobrotu svoju u kojoj oni nisu videli te sile mraka koje su gmizale tu ispod toga svega. I mi vidimo i u Srbiji danas da su krajnje marginalni ljudi. Vidiš, ti, danas kad pogledate vlast našu, lično, vidite da su oni u svim svojim poslovima koje su radili, kao mlađi ljudi od nas, bili minorni. Ako su bili novinari, bili su šestorazni novinari. Ako su bili tada, u svojoj generaciji, ako su bili rokeri, bili su desetorazredni rokeri. Ako su bili, ne znam šta, kogod je šta bio, on je bio desetorazredan. Jednostavno, otišlo je ovo vreme kad je, da je to, e, tako je, tako je, Srbija nije bila spremna, kao što sad nije spremna da prepozna neko ko bi trebao da je vodi stvarno, tako je Srbija imala taj teret jugoslovenstva. Nije verovala da se može obnoviti neko ustaštvo. Verovala da je postigla cilj da svi Srbi žive u državi. Oštećena komunističkom ideologijom, ali pre svega mislim, kad to kaže, mislim na nacionalnu politiku Brozovu, koja je takva bila kakva jeste. Sa tim ustavom iz 1974. godine, svim tim pripremama koja se odvijala, ja mislim da ona i plus voljom velikih sila koje su nakon toga nastale, Srbija da je bila pametna, da smo bili mnogo pametniji ili da smo bili ove pameti, na primjer, oni koji su pametni, oni koji su budale, njima ne pomaže vreme ništa. Da možda nam bi, je onda bila ova možda, pamet, možda šta bi, smo mogli durati? Ja mislim da mogli smo da prođemo za nijansu bolje. Eto, to je moje mišljenje posle svog iskustva. Mogli smo da prođemo samo za jednu nijansu bolje. I ovo je zemlja u kojoj se najmanje zna u njoj što se dešava. Da li mi znamo šta nam se desilo? Pa ne znamo. Pa, ja mislim da znam. Na osnovu pre svega ovih. Ja, naravno, kad vidim, kad se pročita pa se kaže da je namenjeno bombardovanje, raspad Jugoslavije, pa kad uzmete knjigu Rudolfovu, pa on kaže, pa i Vatikan tražio, pa onda uzmete 100 izvora, pa kažete, priznanje se Nemačke tražilo,
Evo sad sam naišao, evo knjiga Davida Gibsa koja se pojavila. Ima, to je najbolja knjiga u raspodelu. To je, ona ima hiljadu ili 3,5 hiljade ili jedan, i fusnota i poziva na 1000 dokumenata. Od kojih nijedan dokument ne govori protiv nas, sem onaj koji on izlaže kritici. I sem što kao šifru koristi da su Srbi činili zločine, činili zločine, ali nigde to ne dokazuje. I džabe. U Srbiji ne može zbog toga što o ovom režimu govori o teretu 90-ih, taj teret 90-ih je nešto što je tako mistifikacija jedna koja postoji, u kojoj su svi drugi amnestirani, sem oni koji su bili na vlasti ili nisu, sem oni dela koji je bio na vlasti. Dalje, 11 godina ponavljaju tu čitavu stvar o tranziciji, o neoliberalizmu, svim tim stvarima, te laži, jurenje zločinaca. Uvate, pa ovo što radi Srbija, pa to nikad nikom. Ona je rehabilitovala svakog zločinca protiv Srba. Na kraju će Srbi misliti da Dobrovoljačka ulica bila neko šetalište, pa je tu neko nekoga lupio šamar, neko nekome, a nije bilo ono što je bilo. To bi trebalo da bude dosadno. I ti primećuješ kako ja ovo govorim s brzinom, podrazumevaj ovo... Jer to više nikog u Srbiji ne interesuje. Ali to bi morao svako da zna. A možda stvarno uđemo... od NATO-a nema druga alternative za Srbiju. Eto, ja neću. Nećeš u NATO? Nećeš. Neću, ja neću. Pošto imam toliko dokaza za to, jednostavno ja neću. I se osjećaš nekad kao muzejski eksponat nekog prošlog doba? Pa ne, nekad, ovako, nekad volim tako da se osjećam. Volim ovo kad se, ovako kažem, nekom neću u NATO, recimo tako. Volim, negujem svoju isključivost. To mi je nekad drago. Nekad sam isključiviji, delujem isključivije nego što jesam. Bili smo zajedno na Gazimestanu i sjećam se tvog izveštaja Kosovo je srce Srbije, što je kasnije koristio i Milošević u svojim govorima. Da, tad se mi nismo ni znali. Kako ste se vi upoznali uopšte? Mi smo se direktno upoznali, prvo naše upoznavanje koje je nekim prijemom su vidjeli, ali prvo je naše upoznavanje, ja sam njega sreo u svojstvu ministra. Ja sam bio ministar SAO Hercegovine za informisanje. I delegacija SAO Hercegovine na čelu sa Božom Vučurevićem je došla u Beograd u zvaničnu posetu predsjedniku Srbije. I predsjednik Srbije nas je primio u njegovom kabinetu i mi smo se zadržali jedno, mislim, 2,5 sata u razgovoru. Vodeći srpske intelektualci su bili oduševljeni Miloševićem u to doba. Ja sećam izjave Dušana Kovačevića, koji ga je prvi video, i radoznalom Borisovom Mihajloviću Mihizu je objašnjavao kakav je Slobodan Milošević otprilike ovim rečima. Mihiz, u odnosu na njega, ti si čist Hrvat. Kako si ga ti doživao? Ne, ja sam bio impresioniran Miloševićem. I moram kažem, ta impresioniranost je dugo trajala. On je hrabar čovjek. On nije kukavica nikad. Sam Milošević na londonskoj konferenciji, gde je bio namerno skrajnut od Panića, Pajić Osića, i svi su bili drugi uvažavani, čak nije imao pravo ni da govori. Ja sam gledao način na koji on to podnosi, recimo. Meni je bilo teško da sedeo iza njega, na tim stolom. Jeli, a on sam bacio pogled, on nije nijednom gestom se odao da mu to problem. Nijednim. Direktor Milan Panić je rekao da Milošević nema pravo da govori, ništa, jer je on predsjednik vlade, a Milošević je kao guverner Kalifornije. Mi smo ga psovali, on u sebi ili tu, pred njim, on nije reč o njemu progovorio tad na londonskoj konferenciji. I ja sam samo video kad je Panić počeo da govori, posle drugi da govore, da je ovima dosadno. Mislim, bio Engelbergerski, onda je Sako, pa Tregerima, pa nešto tamo. Ja sam video da oni u stvari u suštini vide da je ovo budala, samo one vide da je budala, i da ovi manje više čekaju... Šta će Milošević? Završni dokument taj londonske konferencije, oni su nama, to su inače te konferencije, kad izgledaju, oni izgledaju mnogo bezveznije, to ljudi misle, nije to kao nekad Versaj, pa se razgovara, pa dvorci, Bečki, oni te preglede neke panoje, plakare, one stave ti one, ove, kako zovu se, panoje i to, i u nekoj to kancelarice sedi, Milošević i ja napolju, pričamo nešto, ide Čurkin i nosi taj materijal, dokument. Milošević drži ovako čašu, gleda dokument i kaže Čurkinu, to nemaš. Uđe unutra, s čašom i Milan Panić što priča.
On kaže, blago tebi, Milane. Ništa ne znaš, morala nemaš. 15-20. Ništa ovaj. Na Palama je bio ratoboran strašno. Bio ratoboran u smislu da dobije ih sevensovano plan. I tu im je u lice rekao, rukovodstvu celom, rekao da je, misli da ovo su napravili to odbijanje, to kriminogeni čin. I ja sam bio sledio tu, to ja na taj govor, onda je Mladić rekao, pa nemojte tako, predsedniče, nemojte, šta nemojte tako. Nikada manja grupa neodgovornih ljudi nije napravila nešto lošije protiv srpstva nego i večas. Ja je zdravo i tako da je. Bio je hrabar i u lično. Jedan put nam se opalila guma, recimo, na avionu, kad smo sletali u Ženevu. I počela suklja vatra, s leve strane. Sve do leve strane, gde je rezervoar. Sad počinje avion da se trese. On sedi, kaže, guma se, kaže, zapalila. Avion stigao s remonta. I sad, avion ga ispravi ga pilot nekako i to. I... Nije hteo da izađe, ma se da zbojite sad zajedno. Nije hteo da izađe prvi, što je bilo logično, i čak nije ni pustio ni mene da izađem, da ja izađem iza njega, nego je sačekao da izađem ja, pa je onda izašao on. Evo sad neki engleski obaveštajac je otkrio da je to bio pokušaj atentata. Tako je to izgledalo. Tu bi mi saš, užas sujetan čovjek. I to anegdota jedna i onda on kaže tamo oko nekog brda se nešto prepiru, a on ga je zvao Franjo, Slobo. Ja sam umirao to kada je Franjo. I kaže, sad on govori to neko suma, Tuđman govori to je bilo Hrvatsko uvek, Radovan kaže nije, pribran, Radovan pribran, fino. Kaže Sloba. Radovane, ti si zaboravio onu našu staru narodnu izreku. Ne idi za hajdukom u šumu. Pa Franja je istoričar. On to bolje zna. On, a Tuđman, on ne može da sakrije on ga loži ga ono kao što klinci lože jedno drugo. Tako to je bilo jedno nadigravanje u kome on dominirao uvek. Taj mi Ošić nekad govorio da je pogrešio nešto. Jeste, rekao je posle Panića. Bili smo na zajedničkom ručku, Momir Vlatović, on i ja. I kad smo pobedili Panića, i on, ja kažem, to nam je bila greška. On kaže, ne. To je moja greška. A inače, posle nije bilo prilike da o tim... Milošević je greške. Danas, ja znam da bi trebalo nešto, da nije dobro reći nešto nekritički o njemu. Ali Milošević je greške se danas u odnosu na ovo što je danas dešava čine potpuno beznačajnije. Ostaće zabeleženo da se on borio za Srbiju svim mogućim svojim silama. I svojim, a nije bio malo sposoban. Je li Milošević nekad govorio ja kao predsednik Srbije? Nikad. To samo govori neko ko zna da je nezasluženo predsednik ili da je čudom nekim postao predsednik. Milošević je bio predsednik i moram da kažem i prilikom posta Hagu se osjećao da je on predsednik. Ja znam, kad dolazi kod one hodnike, staklene i ona čuda tamo, ono, kad ga pobio sam pet puta u posti kod njega, on dolazi i ti vidiš da dolazi neko koji ima neki snažan autoritet, koji ima neku harizmu, neko poštovanje. I to poštovanje uopšte nije skriveno ni od drugih zatvorenika koji su tu, niti od čuvara. Tu nema odnosa nikakvoga koji se... Čak i Tutan Avetilić ili Naser Orić su obraćali i Albanci kao predsjedniča. Ne, kako da ne. On je imao taj jedan ovako nadmoćan odnos, našli se gde se našli. I on je imao jedan nesumnjiv autoritet. Drugo, on je po svim našim istoričarima i književnicima do kojih ja držim, oni kažu da je to najomiljeniji vladar u istoriji Srbije. Niko nije bio tako voljen kao vladar. On je bio voljen kao vladar, baš voljen. Ja ga volio. Imao taj autoritet i nije imao potrebu da se nešto pravi važan, ističe. Bio stidljiv čovjek. Još je u suštini bio stidljiv čovjek. I zbog toga je taj šok bio strašan, kad je pozitivan šok, kad su ga videli u Hagu ljudi. Da govori. Jedan put je progovorio neko, jer naši današnji političari brbljaju. Njih možda zoveš o čemu god će da pričaju. A Milošević znači, dok je bio na vlasti, ne. Vrlo retko ne. Je govorio. I on je i toliko to što je imao, govorio, on je mene, recimo meni kaže, Milorade, nemoj, molim te, stavljaš mi stalno slike, skini, dosadilo i meni da gledam tu glavu. Ja kažem, pa kad primite nekog, pa moramo, kako će ta televizija mora da ilustruje to.
Šta oni tražuju da ga skineš televizije? Pa ne smo da ga je previše, mislite da ima previše i tako dalje. A svi su mislili da ga ima premalo. I u ovim prisluškivanim razgovorima koji su objavljeni, on insistira da se on skine s televizije, da se pusti narod, da slavi novu godinu. Gleda televiziju, kada evo, kada polega, što više starim, više se krivim. Ako sad se krivite, on se usta krive kad govori, valjda ja nisam ni primećivo. Tako da on nije ovaj, nije on na taj način. Ali naprotiv, ja nisam stigao da svedočim ovaj, trebao sam u maju da se pojavim na suđenju u njegovom procesu u Hagu. Ali onda bi zaista morao da kažem da ako iko bio protivnik da se pokazuju užasne neke scene iz rata, to je bio on. On je govorio da to raspomećuje narod. Ej, budi oprezan s tim. Nemoj, previše. Znaš, to je... Tako da on sve bio sem ratni huškač. On jeste ratovao. On jeste pomagao Srbe. I to on... To se zna i on. I to kao niko. Kad je bio najljuči na njih. Kad je bio ljut zbog gluposti koje naprave, nikad. A najveću, recimo, najveću njegovu bes, evo anegdotu, najveći, on je prvo retko vikao. Gotovo nikad. Gotovo nikad. Onaj dan kad su u Štrpci motili onaj voz, ja ga nikada nisam vidio. Ja nikada ga u životu, ni pre, ni posle. On je mene zvao da dođem, ja sam došao, on je šetao po kancelariji, psovao majku, majčinu, koje i od svih mogućih, zvao je Badžu, Jovicu, sve živo je zvao, šta se dogodilo. Građane Srbije da neko dira. Neću da ih vidim. Tad je bio najljuči, najljuči je bio tada. On o Srebrenicu, recimo, sasvim sigurno nije znao. On je njegova saznanja o Srebrenici, nekim događajima o Srebrenici idu posle 2 ili 3 dana. Ali ne da ima ne veze s tim. I u ostalom, mi smo sačekali te muslimane koji su prešli Drinu, smestili ih na Taru u prihvatni centar, posle u Suboticu, slikali i postoje reportaže o tome. Stotine njih je pobjeglo u Srbiju, preplivalo Drinu, došlo ovde. Je li vikao na Karadžića, Mladića? Pa ovo na Palama je bilo najteže. To je, na Palama je bilo najteže kad je rekao da to kriminogeni čin, to je bilo najteže. A govorilo se da psuje, da gađa pepeljarom, ne, da... Ne, to nikto je potpuno laž. On nikad nikoga nije opsovao, neposredno. On nikad nikoga nije uvredio, da ja znam. Znao je da prokomentariše o nekom nešto, da kaže kakav je neko i to je druga stvar, ali on nije pepeljano da gađa ili tako nešto. Ne, ne, potpuno jedan drugi čovjek. Nikad. A je Milošić imao poverenje u tebe? Pa ja mislim da jeste. Teško su mu pali, njemu su pali i prvi i drugi put, prvi put posebno pao teško smenjivanje, pao mu i drugi put, ali imao jedan žestok pritisak u sebe koji je imao i nije mogao da ga on jednostavno iznese. Meni se Mira Marković žala da je morala 6 meseci da plače da bi tebe Slova Milošević smenio sa mesta direktora televizije. To već govori dovoljno koliko je naša veza bila, ako ti ona to rekla, koliko je naša veza bila čvrsta. I ostala je. I ja moram da kažem, najdirljivija možda scena. Ja sam izašao, recimo, iz zatvora 7. I štrajkao sam glađu i, kao što se zna to, izgubio sam 15 kila, došao sam kući i Milošević i ja smo se videli poslednji put u pauzi Rambujea 1999. godine i čuli se dan posle toga. Od tada se više nismo ni čuli ni videli. 4 godine, znači, prošlo, nešto više. I telefon zvoni. U stanu, ja odzivam telefon i čuje druge strane, zdravo, Milorade. Ja odmah poznao glas, znaš li, rekao, predsjedniče, rekao, i počinje jedan dirljiv razgovor. Kaže, vidim, sve sam ovo video. Alal ti vera, pružio si otpor ovim marionetama, ovim džubradima, ovo. I pravo ti kažem, to sam od tebe, nisi mi iznenadio, to sam od tebe očekivao. Zašto ti u hapšenu sablji? Da se življavaju malo njih. Ti mene tamo ko šta bitno pitao. Ja sam šta su oni tebe pitali tamo? Pitao je, počeo razgovor u bismom Badže. Ja sam rekao, pa nisam znao da je ovde, pa ništa me nisu pitali. Što crnim belke gluposti, ništa, to je, ja, ako pravdi Boga, kao ja kažem, pa, gde sam ja bio u trenutku kad je ubijen Badže? U Novom Sadu. Ja pitam Miloševića posle tog razgovora, čekajte predsjedniče, ali ja sam u zatvoru bio 20 dana, 19 dana.
ja sam, Milorade, odlično. Ja ću njih ovdje da rasturim. Postoji jedan mit koji nikad nije rešen. To su slave kod Milorada Vučevića. Ako nekog interesuje kako su se upoznali Zoran Đinđić i Jovica Stanišić, Zoran Đinđić i Bađa Stojičić, ako neko ga interesuje kako su se pravile kombinacije srpske revolucije, to se sve rešavao na slavama kod Milorada Vučevića. Na mojoj prvoj slavi koju sam slavio u Beogradu, u jednom stanu malom, što se recimo ne zna, su bili Dobrica Ćosić i Radovan Karadžić. Pošto sam bio mali, evo na posle kad sam došao u stan koji je nešto veći, ona su počela i veće okupljenje više ljudi. I naravno, pošto se ja vratimo dug život sa različitim prijateljstvima i različitim fazama, to su ljudi koje sam, neke prijatelje koje sam stekao sada, a neke koje sam stekao ranije kroz život. I tako je došlo da se nađu o toj slavi, eto, koja se pominje inače često, to je ta slava kad ja više nisam bio na vlasti i na kojoj se našli bili Bađa, Jovica, Zoran Đinđić. Ja sam smenjen 95. godine u 31. krajem augusta. 26. godine su na slavi bili, dakle, i Bađa i Zoran i Jovica, Duško Stupar, i sljedećeg dana je doveo bio Zoran Đinđić Koleta i još nekoga, ne znam koga beše, uvijek nekog uponja, uvijek znam, povede po nekoga. Tad smo mi tri dana tu slavili slavu, tako je ispalo i prvi i drugi dan, te ćemo se ovako našli opet dalje. To je već gotovo bio simpozijom vlasti i opozicije. Sjećam se jednom tako, žestog dijaloga među recimo Bajra Stojičića i Zorana Đinđića, koji je trajao žestoko i u kojem, moram da kažemo, su bili ravnopravni sagovornici. Oko čega su se spali? Pa oko vlasti, nešto oko čega su dokačili, ali taj razgovor je bio vrlo buran i oko nacionalnih nekih problema, ali moram da kažem da su bili, razgovor je bio ravnopravni sagovornici. Bađa Stojičić je pretio Đinđiću da će sa svojim specijalcima da mu rasturi demonstracije, da će sve da ih počisti sa ulici. Ne, to jest, da se prekine, da se prekine, ovom to nije, naravno, padalo na pamet, niti je Bađi padalo na pamet da to uradi tako, nego to više bilo pretnje i nervoza. Bađa je bio izložen na strašnom pritisku. Da to rasturi, to skloni s ulica. A ja sam tada uticao na Bađu, to ne čini. Mada on tome, on, da ne bi ja proglačavao svoj utisak i da bi ne bi umanjivo što danas ljudi rade njegovu vrednost, on to možda ne bi ni učinio. Od početka imao pribrana naređenja, imao da to se drži pod kontrolom i ne, a onda je povremeno tu bilo na njega pritisak da se to rasturi i počisti s ulice i tako dalje. Od toga je i onaj kontramiting, da se makne policija. I tu se Bađa dosta zrelo ponašao, nije lako donositi tu odluke, tak te vrste, ali on nije. Imao su te dve noći, ta dva incidenta, jednog tamo tuče kod onaj, kod Brankovog mosta, ili tako. I ja mislim tu kod Kazine je bio neki ispad, neko, isto neko. Da je policija krenula da bije Đinđića. Da, pa nisu ga dovatili, bili, onda ga bio nije, niko je njega. Ali, ali to je ipak malo nadrealna scena. Oni sede na tvojoj slavi, nadigravaju se, a onda sljedećeg dana na Brankovom mostu Bađa kreće da rasturi demonstracije i da krši Zoran Đinđić. Ako gledamo januar 97. godine, to je već kad demonstracije jenjavaju, kako se ne varam. To više tada nema, to su incidenti iza nas ovi, ja mislim, ne mogu se zakleti, naravno. To je 20. januar, znam kad je Peti Jovan. Ali tu se ništa nije promenilo. Kako si upoznao Zorana Đinđića i Jovicu Stanišića? Poravno da slavi jednostavno. Ovo je, oni su ponešto znali jedan o drugom, naravno. Ovo je ovom. I jednostavno razgovarali, normalno nastavili svoju komunikaciju. I tako su i zasnovali. Posle ona imala i zajedničke susrete, a oni su posle se vratno i posebno vidjeli, nezavisno od mene, mislim, nisam ja uvek posredovao njihovim, niti ja znam šta radi šef tajne službe, niti se meni poveravao Đinđić, sve kad je nešto bilo, što je bilo važno, što je bilo vredno pomena, kako su oni sarađivali. A jesi ti znao da Zoran Đinđić u vreme demonstracija ide kod Miloševića? To je jedna stvar koja je potpuno čista. Ja sam došao kod njega, to smo u redu porodičnu večeru. Smo došli i Zoran kaže meni, otišao su vam, nasamo se izvojili,
Kaže, vidi, kaže, ja imam dogovoren sastanak s Miloševićem. Ja kažem, odlično. Mislim, samo kako misliš to, šta biš da radiš? Kaže, pa ja mislim da odem. Šta ti misliš? Pa ja kažem, ja mislim da treba da odeš, naravno, nego samo ako ti saznaju ovi koji su ovom demonstrirali, bio kod Miloševića, rekao, to ćeš biti izbrukan, rekao, bit će nagrđeno, ti, ko te vodi, kako si organizovan. Ne, nešto, brat, neka apotekarka, nešto mi on priča, njegovo, vozio, valjda mi se kad Milan Beurović vozio, samo tad Milan bio uz njega. I ja kažem, da idemo, kaže. Ja kažem, nemoj da ideš, ali nemoj da to razglasiš, jer on je brbljiv bio, znaš, svašta umem da ispriča tako. I stvarno, došao je posle jedan sat, Zoran, nije to duže, možda sat i 15. Ja ne znam, mi smo željeni obaveštavali da je došao i ja ga pitam, opet se su izvolili, smo se nasamo, ja ga pitam šta je bilo. On kaže, ništa. Misli, kaže, neki mi je iz jula otvorio vrata, pošto je tajno bilo isto, ušao unutra, našao ga u džemperu. Vidio sam jednog starog umornog čovjeka, kaže Milo, kaže Vranđinić. Kaže, i on mene pita, pa dobro, dokle mislite, šetate, mislite što je dobit šta, pa ti nudio šta je za ova, ne. Razgovor, kaže, besmislen. Pitao me dokle mislimo, šta mislimo i rekao da nećete ništa postići tim što ste napravili to i tako dalje. I evo došao. I po brzini koja je došao, tu nije moglo biti ništa. I sa šta bi ja dalje? Ja čutim o tome, on meni kaže, ja sam ispričao, bio sam negde putovao avionom, ne u Barcelonu, gde je išao, nemam pojma, i ispričao je Vesni Pešić taj svoj susret i to. I tako sam ja tu tajnu krio, ne znam, 2 meseca ili koliko sam krio tu tajnu u sebi, a on je izbrbljao, ali me je obavestio da... Je ti rekao, Zoran, posle tog susreta, da je Milošević pokušao da ga testira koliko se Zoran Đinđić razume u politiku. I pitao ga je, evo, kaže, da te pitam, da li znaš ko vlada Amerikom? Zoran mu je počeo da objašnjava kako postoji podela vlasti na... To je to predsjednički sistem, zakonodavna, sudska vlast. Mi još ti kaže, bio sam u pravu, ti se uopšte ne razumeš u politiku. Amerikom vlada mafija. To je rekao Milošević Zoran Đinđić. Je ti to poverio za? Ne sjećam se više, pravo ti kažem. Ne sjećam se. A i tebe Milošević često testirao. Evo, recimo, ti si pao na ispitu kad te Milošević pitao ko je predsjednik Jula, ti si počeo da pričaš Ljubiša Ristić, Mira Marković, i on te matirao i rekao, Vučeva, mislio sam da si pametni, ja sam predsjednik Jula. E, to je Bori Jović rekao. Mene oko Jula nije, nije me mnogo testirao, znao, kad ja uvek govorio, znam da ti njih ne voliš, što meni ne objašćimo, oni su levica, vamo, namo, ja sam rekao, oni su levica samo po svom samoimenovanju, a nisu levica. Nije u tim herojskim danima 92. prva, druga, treća, nije bilo ni toliko Mire, ni toliko Jula. Možda nije bila vidljiva. Ona je bila njavno njegov žoto, ni on tu ženu voleo kao što malo ko neko voli. Jesi ti nekad bio broj 2 u Srbiji? Pored živih Jovice Stanišića i Mira Markovića? Ne, bio je, on je bio broj 1, pa onda ko je tu šta bio i kakav to nije. Pa uostalom, on je te ljude koje si pomenuo, sem naravno Mire, ili koje je voleo, ovako smenio. Jovice smenio ovako. Rekao mu, nećete srpsko rukovodstvo i smenio. Mene smenio ne jedan put, nego 2 puta. I naš rastanak je tada bio jako, jako težak i dramatičan i za njega i mogu da kažem da je on sad i pustio suzu. Da jeste, bilo mu je žao toga strašno. Kako je Milošević gledao na Đinđića? Pa kao na osposobnog, nije on, on Đinđića, nije on Đinđića nikada podcenjivao. On je imao ideju da napravimo vladu sa Đinđićem i onda da se ovi sad lažno pozivaju kao socijalisti, mi smo i onda mislili, nije. On je imao 90. posle izbora 93. godine, nameru tu. Ali nije on previše cenio svoje političke protivnike. Nije on. Nije Milošević se bavio mnogo njima. On je, pa on je na neki način cenio više Đinđića nego Miću, nego to što je zajedno sa njim i Miću ni smenjen. Ko je birao lidere političkih stranaka u Srbiji? Narod ili Jovica Stanišić? To je jednostavno nije moguće da je jedan broj tako časnih i stabilnih ljudi koji niči posao u svom životu nisu pokazali. Da je istina da su lideri političkih stranaka birani po tome da nikad ne mogu da pobede Slobodana Milošića. Drugo, Jovica Stanišić nikada u to vreme nije bio načelnik službe državne bezbednosti.
kad je pravljena demokratska stranka, pravljena stranke, jer u kojem učestvu u Koštunici. Ovo je to postate kasnije. Ovo je zanimljiva zemlja. Ovde se učitava višak delovanja naše službe, kažem naše namerno, jeli, a pocenjuje se upliv stranih službi. I ovde kad imate nekog, on kaže, pa logično da je on, ako čitaš špijunske romane sve, ako čitaš sva svedočanstva i vidiš da je non stop neki špijunski rat, a ti pritom misliš da samo to kod tebe nije tako, pa znači si debil. Prvo, ovde je kompletna, znači ono što vrši vlast u Srbiji, ono je direktno u funkciji stranih službi. Direktno. To su službenici. To su službenici stranih službi. To više nisu ličnosti koje prave sporazum. Sporazum, đavo pravi sporazum sa sposobnim ljudima. Đavo ne pravi sa portirima i sobaricama sporazume i ugovore. On pravi s kraljem, ili pravi s Faustom, ili pravi s nekim ko je sposoban. A ovo je jedan masa gmazova. I mi vidimo, po svemu ono što čitamo nakladno o tome, vidimo ko je bio na njihovom platnom spisku. Pa čekaj, pa sad ćemo sad posle Montgomerya mi da razgovaramo, ili ti maršala, ili oni svedočanstava, o čemu mi da pričamo? 100 miliona da dao neko. I naravno rekao, mi smo im otpustili sve ono što ispred. Nema potrebe niko da ponavlja više. Ali Srbima treba ponavljati to očigledno beskrajno zbog toga što oni misle da ovo je jedina oaza u kome samo i onda naša služba. Kakva naša služba? Je li Jovica Stanišić mit ili stvarna ličnost? Ne, Jovica je sigurno stvarna ličnost i uopšte tu nema, nije to... Ali prepisivati, ne može se kompromitovati naš javni politički život ili se u njega učitavati višak smisla udbom. To nije tačno. Prvo, postoji jedna velika nepravda ovde, i za koju si i ti delom odgovoran. Sad ću reći kako. I ja, naravno. Prvo, nema jače opozicije Brozu i komunizmu i demokratske opozicije ovde, nema veće uporište nego u Srbiji. Beograd ima ogromnu tradiciju opozicionog delovanja. Ogromnu tradiciju, koja je potpuno zanemarana. Zato što su došli ovi minorni ljudi, koji su tad bili lakeji ili mali, su bili došli na neka visoka mesta kao veliki opozicionari koje je tobož gonila policija. Ne. Ovde ima iz te tradicije opozicione, kritičke tradicije. Ti su ljudi išli na pregovore na Bled sa slovenačkim intelektualcima da vide kako da se razreše. Te su književne novine koje sam uređivo zajedno s Perišićem, taj deo posebno, objavljivale iz Nove Rebije nacrt njihovog ustava. Mi smo išli, primili u sve doma omladine Radžepa Ćosiju i Rugovu i sve. Mi smo ti isti intelektualci vodili Rugovu na Cetinje na konferenciju književnosti zajedno s albanskim pisima. Svi pokušaj, Ćosić je vodio do ovu delegaciju u Sarajevo sa Alijem Izetbegovićem. Ali Izetbegović, kad je došao iz zatvora, prvo je došao u Beograd da zahvali odboru. I štampao knjigu u Beogradu, pa nije mogao sve. Znači, Beograd ima jednu dugu tradiciju opozicije. I sada, pošto je ta tradicija obrisana, počišćena, pošto sve pripada nekom komunizmu, nacionalizmu, ne znam čemu već pripada, mi mislimo da se političke stranke, kritička misla u Srbiji javljaju s 90. godinama s raspadom i da onda počinje neka udba. Nema veze. Udba je te ljude pratila, slušala, kao i mene što je slušala. Imala nešto i pametno da čuje. Naravno i pametno. Jeste. Pa tako je napravljen komad Duška Kovačevića, profesionalac. Tako je napravljen. Tako je te priča. I to je meni... Meni su posle šefovi tih službi pričali kako su nas slušali. I kako su se... Duško Stupar je ispričao kako je zahvaljujući šetnjama mojim Dobricom, onim šetnjama čuvenim koje smo me pravili, kako su me tehnički unapređivali. Jer su morali da nabave one neke sprave koje mogu da i u pokretu snimaju i tako dalje. U šali, naravno, nakladno. Ali je ovde ta srpska inteligentna kritičnost tih generacija. I sada, pošto je to sve skrajnuto, sve je bačeno negdje u parampačat, pošto je to memorandum, ne znam, Dobrica, ovo je nacionalista, ovo je, ne znam, ovo je lud, ovo je, ne znam, ovo je, ovo je. Znaš što ljudi mistifikuju, znaš, ono kao, ono što priča jedan, kao tu sada isto, kako sam neke kasete protiv njega nosio Milošević. Milošević, bre, nije gledao ni on, on nije gledao televiziju, čovjek, on gledao filmove koji ga zanimaju s kriminalnim, po Gati Kristi ili tako nešto po...
ovome, Conanu Doyle-u ili tako nešto, razumeš, gledao Sherlocka i to ova da gleda. Kaki, bre, to su sve, ljudi sad sebi pridaju nakrada neka strašna značenja, on je nešto rekao. Dobro, a kad je izašao u Hagu ova kaseta proslave Crveni beretki u Kuli, ti si bio tu među zvanicama. Tako je. Pa gde ću biti drugo? Nisam Bogara bolje mesto biti. Ja sam se tamo vratio bio u politiku i Kula je inače kao što je blizu Crvenke, ali ja sam bio u Crvenki tada i mi smo se dogovorili da dođemo na tu proslavu i tu je bilo čito to društvo koje je Sloba isto mene pozvala da dođem na to i da tu njegov obilazak te jedinice. On došao iz Karađorđeva, ja iz Crvenke, našli se, bilo lepo, prijatno. I sa ovaj Haga najviše zanimalo, okolo se raspitivali samo, pošto samom nisu kontaktirali nikad, kontaktirali kakav je to govor Slobodiš. Crvenim beretka? Da. Kakav? Nikakav. Tvoj teokranitelj Miki Kurak je bio kasnije optužen za učešće u ubistvu u Ćuruviji. Ne, Miki Kurak je, nije bio moj teokranitelj, nego je moj bio poznanik i brino jedno da je malo o bezbednosti moje posle toga. Ali kad je reč o Miki Kuraku, ja moram da kažem da je on obezbeđivao, što bi te bilo atraktivnije, Zorana Đinđića. Na Zoranovu molbu, meni, zato u vreme 2000. godine i onih ovija, da nisu mogli da nose oružje, ja sam bio zamolio Kuraka da pomaže Zoranu, pošto njegovi pratioci nisu mogli da nose oružje. Tako da, tu nema, to se zna verovatno, mislim, nije to nikakva. Objavljena je nedavno fotografija njegova gde učestvuje i organizuje safarije u Africi. Pa dobro, on nije ovde bio hapšen, kako ja znam ništa. Šta? Kako se osjećaš kad te čudovišno optuže za učešće u zločinačkom poduhvatu? Ja sam naime dao samo do sada jedan iskaz Haškom tribunalu. Učestvovao sam u emisiji, ali posredno. Učestvovao sam u emisiji Klopka na televiziji Pink. Pitala me voditeljka u Klopka pitanjima, pitala me kad sam poslednji put video Karadžića. Da li bi se poljubio s Karadžićem kad poslednji put, da li bi se kad vidim poljubio s Karadžićem. Bila je pokojna Biljana Vučo, isto gost emisije. Ja sam rekao iz mesta, rekao, sad smo se videli za vikend. Bili smo zajedno porodično i pričali smo se baš i tu je Biljani ovako učela, je pala vidica onako za zapanjenja, pošto je nije razumela, i dogovorili smo se da budući češće viđemo i tako dalje. I sad postala ha, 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 sve u redu. Evo jedan dan, milicioner, policajac kod mene zvoni, vrata, šta je? Kaže, poziv za saslušanje u okružnom sudu, kod Čarline. Ja uzem ono, po zahtevu zamolnici, tad su poštovali nas, po zamolnici, po zahtevu Haškog tribunala, da bi Milorad Vučević da iskaz za saznanje, gde je Radovan Karadžić, tako da iskaz. Ja ne mogu da verujem, mislim da je svojim Čarlinom telefonom i kažem, se vi ovo zavitlavate ili ovo? Kaže, popeše mi se na glavu. Pa ja kažem, pa jasno da je to zavitlavanje. I ja odem jedno popodne kod njega i damo neku izjavu tu da to rečemo. To je jedina tvoja izjava Haškog tribunala. Ali koja je posebno data. E, onda su oni poslali, ja sam već bio svedok, poslali su novi zahtev da se izjasnim o, ne znam, neki 20 tačaka koje mi nisu ni saopštili, koje jesu. Međutim, onda je Milošić hteo da suđenju saopšti da je to pricrkao njegove svedoke, onda sam ja rekao da ne radi to. Ja nisam, stigao mi je poziv unazad. Kad mi je stigao poziv, trebao sam da obavim razgovor. Ja nisam otišao. Onda je posle nešto zapravo službom tajnom, tako da nisam nikad dao nikakav iskaz, a spremao sam se da dam za Miloševića na suđenju. I ja bi negde u maju. A je te lečio neki bolesti doktor Dabić? Nije, nažalost nisam. Sad mi je zvao, Radovan, pre neko večer, me smo se čuli. Kaže, kako je bilo zanimljivo, kako pokazuje, kaže, oni su mislili kad on uđe u autobus da je on, kaže, neki rabin jevrejski, znaš, onako. Pa mu se ona dizali, znaš,
Koja je najzanimljivija ličnost koju si upoznao u životu? Najznačajnije je sigurno Slobodan Milošević, jer to je od tih ličnosti koje mogu da sam upoznao. A upoznao sam mnoge ljude, mislim, upoznao sam. Imam te tako zanimljive neke susete koje ostaju sa Česlovom Milošem, sa Milošom Formanom, recimo, nisam nikad bio tako čovjeka. Mi sedimo na večeri prijateljskoj zajedno, ja ga pitam, pušimo cigaru, sve je fino. Pitam ga ja, pa dobro, je šta sad, čim ste okupirani trenutno? Ništa. Ali ne govori blazno. Ja kažem, pa čitate li šta? Ništa. Planirate li šta? Ništa. Imate neku ideju za film? Ne. A pitao mi prijatelja, i to sam tad prvi put sam video jednu takvu opuštenu neku ravnodušnost i pomirenost, i to mi je ostalo ako upečatljivo, ali ne ono kao uzor ti je ostalo se pravio, za tu atmosferu. Nije se on pravio, nego nisu ono, niti imao razloga. Ti si bio toliki prijatelj sa Zoranom Đinđićem, da ste zajedno u četiri ruke pisali tekstove, yes. Odbranu Che Guevare, Baden Meinhofa u Nemačkoj. Pisali smo dva teksta, smo pisali zajedno. Pisali smo tekst o Đuki Juliusu, da branili smo na neki način posredno Baden Meinhof od tih vrste napada. Pričao sam tu kako pričao kod Miloševića, to sam pričao kad je dalje rekao, nisam ja nikakav fundamentalista, ja ću da razgovaram sa svakim. I tako, onda imao je on te, gospod, on kaže, zašto on nije teo da uđe u vladu, tada ja ga nagovaram da uđe u vladu, a Milošević govori stalno, onaj tvoj prijatelj, onaj tvoj prijatelj. I vidim ja da to ne može tako, da neće biti dobro, i odim sa Unkovićem da razgovaramo zajedno. Unković, on i ja, da bude treći tu pristan, koji Milošević ima apsolutno poverenje. I kaže on, kaže ne, propašće, kaže, Avramović je program za 4-5 meseci i vi ćete ovo i vi tako. Jesi viđao sa Zoranom Đinđićem kad je bio na vlasti? Jesam. Bio mi je i na slavi isto. Kod Zorana ostaje jedna stvar koja se tiče njegovih sad, ovih vanjih naslednika. List pečat, kao što vidiš, gura, je prvi put da se u štampanom obliku pojavio, pre godinu dana pojavio se intervju Zorana Đinđića koji je dao u Banja Luci pred svoju smrt, faktički. Posle toga je 15 dana ubijen. Taj njegov intervju i mogao čovjek da potpiše svaku rečenicu. Tu je reč o stranim ambasadorima, ponovo je navodimo u ovom broju pečata, sad koji je prodaj. Znači, o stranim ambasadorima, da neće da budu predsednici vlade, on će da bude prijatelj, hoće Kosovo da bude Srbija, da on neće paralelne institucije, sve to kaže on. Dakle, Zoran Đinđić to kaže i mi non stop, ja kao njegov bivši prijatelj, jer već kad je on ginuo, mi smo mogli biti bivši prijatelji. On, ja tražim odgovore za njegovu smrt tu, što se usprotivio, da pristane na ovo što su ovi, što njemu nije palo na pamet da pristane. Zoran Đinđić nikada u svom životu ne bi pristao na ovo. Nikada se njemu ne mogu dogoditi da on promeni rezoluciju dva dana, jednu. Nikad. Nikada mu se ne mogu dogoditi da ovako vodi pregovore o Kosovu. Da instalira Eulex, da se odrekne drugu. Nikad. I on je to u tom intervju demonstrirao. E sad šta je zanimljivo. Mi guramo kao njegovi politički protivnici vajni, ne znam, stranički, mi njega guramo u jedan milje, stavljamo u jedan milje na okvir jedne srpske politike u najboljoj tradiciji. Ono što je proisteklo iz njegovih razgovora sa srpskim intelektualcima tada i sa ljudima u svetu, a njegova stranka i njegova današnja vlast to guraju i dalje u kriminalni minje. I da oni, da svedu ubistvo Zorana Đinđića na kriminal. I na zemunski klan i surčki klan. Pa to znači ni podaštavanje Zorana Đinđića. Ja mislim da se ne može objasniti ubistvo Zorana Đinđića bez ovog okvira njegovog jednog, kako oni kažu, zaokreta u njegove politici, ali možda i nekog kontinuiteta. I on je konačno iskusio te razgovore, video dovoljno, bio krajnje inteligentan, a Zoran nije bio nikakav banalni službenik ili zajednik, čovjek koji je bio inteligentan, višedimenzionalan čovjek, ima dovoljno iskustva, i shvatio da će mu Srbiju rastrgnuti. Zapad je, posle tvog smanjivanja, igrao na tebe i tražio tebe da učestvuješ u zaveri rušenja Slobodana Miloševića. Tad si bio u emigraciji posle odlaska iz Crne Gore, živeo si u Parizu, u Švajcarskoj, u Briselu. Šta je od toga istina? Ništa. Nikada meni niko nije... Moram da kažem da nikada ja u životu nisam ni jedan kontakt koji bi mene upućivao na neku zaveru Miloševića, tako da je. Možda to neko bio nečiji račun. Ja sam čuo
te priče ovako posredno, kako da njemu nude da ide vamo, da u Rusiju, da to sve naknadno, ali ne. To su priče bile da bi se instalirale priče onda o opasnosti, da će te ubije neko, da će te ubiti ovde, da će te ono, da to sve bile. Zoran je delom kumovo toj priči. Zoran je ovaj, ispričao tada, dao izjavu, kako smo sledeći, posle Čuruvi, on i ja. I dao je vada frankfurtski vestim i novosti. I to izađe i onda, tako da to tako počelo. Da. On, meni je Zoran i javio za Čuruvinu smrt, on me zvao. Telefona, bio sam u Crvenki tada bio i on mi zove i kaže mi to, da ispriča mi šta se dogodilo i tako i kaže šta smo, ali ne, nikad. A se bojao nekada da te Milošić ne likvidira? Pa šta ne da se bojao, ali znaš kad je to vreme, to je jedno bilo vreme u koje je tako mogao ludački neko da to uradi, neka strana služba, bi to nakačala Miloševiću na, ja mislim da su neka od tih ubistava nakačena Miloševiću da radi kompromitacije, znaš. Tako da, nikad neki neposredan strah nisam imao, ali čovjek mora da ima neku određenu zemlju, određenu, znaš, da ipak ne mora da vodi računa da se to ne dogodi i tako dalje, da bude što više od toga izmaknut. Da li si ti upoznao Zorana Đinđića i Caneta Subotića? Ja mislim da da. Ja mislim da. Da. Mislim da sam ih ja upoznao. Nisam više siguran, ali mislim da sam ih ja upoznao. Da, i opet na slavi. Ja mislim na slavi, da. Pa čekaj, tvoja slava, to je bila Casablanca. Pa a ti si bio... Pa nije bilo ljudi, kako Casablanca, bilo ljudi na vlasti. Pa znaš kako to je? Kad daš, imaš nekakva prijateljstva i druženja svoja koje imaš, onda ti zoveš na slavu one ljude, pa dolaze neki novi opet na slavu koja si stekao, ili prijatelje, ili tako, i ostavite stari prijatelji. Bez obzira što se uvek, tu se uvek nalaze neko koje je nekog smenio, koje je smenio nekog s nekog položaja da se nađe na slavi isto kod mene. To se dešava i dan danas. Ovo je bila Ćirilica.